profesor dr. Nada Kostic, naša večerašnja gošća. Nekima je poznata kao lekar, nekima kao direktor kliničkog centra Vanja Bulic, nekima kao redovan profesor medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, nekima kao lekar specijalista, onda kad, dok je bila ministar u vladi Republike Srbije, ministar zdravlja, naravno, najviše su je voljeli da podigle plate, što je bilo jako važno lekarima i medicinskom osoblju. A ono večeras o čemu ćemo pričati je, naravno, zato je Vanja i došao i zato je došao i gospodin Zoran, jel? To je jedna druga strana, a koja predstavlja njenu dušu. Dakle, gospođa Nada Kostić je večeras došla ne kao profesor, ne kao doktor, nego je došla u suštini kao doktor za dušu i za srce. Napisala je divne knjige, preko 300 pesama u 3 zbirke koje imaju jedan vrlo lep naziv, o čemu će Vanja posle da priča. Roman, naravno i kako se kao narodni poslanik, pošto je narodni poslanik, obračunavala sa nekima i u pripremi je novi roman. Dakle, mi ćemo nadalje da propratimo malo Nadin rad. Iskreno se nadamo, imamo ovde i naše doktore, da nam nećete trebati Nadu kao doktora, ali ćete nam trebati kao pesnik i kao humanista. Ja toliko dajem reč sad i Vanji, pošto su Vanja i doktorka Nada, odnosno naša gošća Nada Kostić. Sad ovaj, Nadu se predstavlja na jedan lep način. Ja ću malo možda, malo drugačije pričam, biti pesnik je zaista ono nešto što ti Bog podari. Neko otkrije sebe sa 16, 17, 15 godina. Prva stvar koju sam napisao bila je pesma. To sam objavio u listu 4. jul koji imao stranu za mlade i u studentu koji imao strane za mlade bez indeksa. Ja sam počeo naravno sa akrostihom, to su svi tako radili tada. Prva devojka se zvala Vera, to su bila 4 slova, V, E, R, a međutim kad sam dobio i linku sa 17 slova, ja sam počeo da odustavam od poezije i tako da sam od poezije odustao, sam prešao u literaturu. Hoću da kažem, Nada je kasnije objavila ovo, to se događa u poslednje nekog godina, tako da? U poslednji godinu dana sam objavila 3 zbirke. 3 zbirke. Znači, pre 2 godine roman. Da, ja ću ti poslednje godine pitanje, ali hoću da kažem nešto, da bi se i to objavilo, to čovjek nosi u sebi. Verovatno... Samo ne prepozne. Ne prepozne, naravno. I treba da dođe trenutak kad to, ovo, kaže, suriš čoveka poezije. Ja možeš ti da se to ište nemoj isto ili? Samo vi, da. Nemojmo, dobro. Ja sam domaćin. Ja imam odliku. Ne prepozne. Da, dakle, ovaj... Poezija je stvarno vrhunac svega što se događa u literaturi. Znate, mnoge romane... Danas sam ostavio, čitam Jesenjina, danas trebali se samo... Znate koliko još ljudi da napisalo romane u to vreme. Ostali su, dakle, ti ruski pisci na kojima su vaspitavali i učili, ali poezija je nešto što ostaje i što se pamti. I mnogo je lepo što, nadam se da ste zvali gospođa ministra, da ste bili ministra, tako, mada je to ona gospođa... Ona gospođa... Ali nisam bila ona Nušića. Ne, pa to ću da kažem. Kako je to sreće kad imate gospođu ministra koja piše poeziju, a ne onu koja mora da pozove gospodina Ninkovića da je nauči kako se propuši, i kako se ponaša u noblesu društvu itd. Prema tome, velika je sreća kad imate neko ko je profesor. Mogu zamisliti kakve su predavanja ako imaš u sebi ovu literarnu crtu posebno, ako si pesnik. Da se osjeća da nisu stihuje, pošto su moraš li latinski jezik da koristi. Pa ovako, ja bih želeo da ja ne pričam mnogo. Ti pišeš malo drugačije od drugih, ti si malo bliska i onome nečemu što je ona istočnjačka poezija, dakle očišćene reči, blizu i haiku poezije. Jeste, to se lako prepoznaje kad se čita, ali evo, da napravimo ti malo razgovor, to je mnogo interesantnije. Kako se odlučila za ovo, šta su ti govorili prijatelji kad si rekla da se odmećaš u pesnike? Prvo što bih rekla, ja sebe ne smatram pesnikinjom, zovu me tako, neki onako još lepše, poetesa, jer to lepše zvuči i tako dalje. Međutim, naravno, ja sam u osnovi doktor, završila sam medicinu, uporedno sam studirala psihologiju, jer sam uvek imala potrebu, to je tačno, sa širinu. Znači, da ne budem zanatlija uskog pogleda na svet. Naravno, posle je krenula nauka i da se nađe rešenje kako da ta Jugoslavija ne budu republike, kao jel kvazi nove države, nego da to bude nešto gde će to mešano stanovništvo bilo